Ajvar. To mi donese stara, ima kajmaka, sima, ima jedno petero jaja. Das ist pesno. Das ist pesno. To sam smislio. A što se smiješ? Ne se smiješ, na? Idemo dalje. Moram opet da se setim, znači. Kako ide ona pesma, ne znam. Ono malo pre, iz početka, isto što si pričao. Ona je zgodna, ona je zgodna, mlada, svježa, lepa kara, to ne pravo, dobra, je skupo održava. Ona je bomba. Ona jede u restoranu, ja kod kuće jedem, ima ajvar. Što mi donese stara, ima kajmaka, sira, ima jedno petero jaja. Ona je bomba. Ako je ima, jak se znam. Ono iz početka skroz, što čim si seo. Von Sascha Matićem Dieter. Ja, Poklonite mi nju. ja. Poklonite mi nju za rođendan. Ako ljubav može da se kupi, ili ostavite me u suzama. Daleko sam, neću da se ljuti. Boli te guša. A je bilo te kultura. Ona je bomba. Kapske ust. Ginem. Ginem, da se ginem, ako neka ginem, poginu ću mački. Ginem, da te zna, to nije dobra. Nisam dobro od teba. Onda jedi govna. Nije više bom. Nije više, ti čuti kazanska kućanka. Imaš jezik od četnički kazan. To nije više smjesno, znači. Opet nešto da smislimo. Ovo je Roy Bond. Moje naočare, ona i nema i više. Nema i više. Ovo mi trte već vidi. Ne mogu više da se smijem, znači. To je previše teško. Ti si zmija, a ja sam džaba. Možeš da težiš, ali džaba. Čale, kako ide ono? Daj pare. Pare ljude kvare, znaš. Nisi znala? Ne. Nema para. Nema pare. Daj pare. Daj pare! Nema pare. Daj pare, ne ti mater pičku na ti. Daj pičku te. Nema para, dečaci. Stati, ja. Ama jebro te kultura tebe. Čekaj, šta kaže on posle toga kad kaže da je pa... On peva posle ono... Mesečina. Ti me snimaš?
Gibt's das auf YouTube? Yep. A šta je to, ha, ljudi? Tamo mogu da se vidim, a? Ona je bomba. A kako ide ona? Ona je bomba. Šta si gladna, a? Ima tamo pizzerija. Možda jedeš. A kakvi su to nokte, a? Vidio mene. Ti to vidiš, a? Aj joj, imam tremu, znaš. Ali samo malo imam. A šta to znači šajsi? Imam toliko pune pesme, sad ne mogu da se setim. Znaš, imam tremu, imam ozbiljno. Stvarno, naravno da imam tremu. Pa ti pivicu ili kafu, ha? Da te čekaš, ha? Što bi? Ona je bomba. Sonst, I ghost. Ja.